La veccia d'Arague. Idemo dalje. A imao sam želju. Prosto sam se uželeo da vidim centra grada. Kad sam ušao unutra. Tamo negde Marta. Da vidimo šta ima novo ovde. Lale se rasvetile. Ej, hitna pomoć. Deli su posvjetnici. Lepo je, pogledajte. Lepo, sve je lepo. Baš bih da uberem jednu lalu, ali neću. Nedostaje će ovde. Gde si, Pirote?